Dobar dan, gledalci. Moj današnji gost je profesor dr. Radomir Kovačević, predsednik Upravnog odbora Instituta Karajović pri Kliničkom centru Srbije. Gospodine Kovačeviću, to je centar za zaštitu građana od ionizujućih i neionizujućih zraka koji je osnovan pred bombardovanje. Koja je vaša funkcija bila i šta ste vi zapravo obavljali te 99. godine? To je poznati institut dr. Dragomir Karajović, inače trenutno se naziva Institut za medicinu rada Srbije dr. Dragomir Karajović. Inače, on je osnovan još 53. godine, a 57. godine osnovan je u njemu jedan specijalizovani, visoko specijalizovani centar za zaštitu od ionizujućih i neionizujućih zračenja. I negde od 97. godine ja sam imenovan za načelnika toga centra, a kada je već bilo izvesno da počinje agresija NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju, to je poznata 98. godina, propada Rambuje, mi smo već imali tačne informacije i ad hoc se formira jedan centar u okviru toga centra, da ne bude pleonazam ovo što govorim, koje je trebao da zbrine masu otrovanih i ozračenih. Tako da sam ja ne prihvatio ulogu, nego sam jednostavno dobio radni zadatak da vodim i taj centar koji je kasnije odigrao vrlo, vrlo važnu funkciju, ne samo za vreme agresije 99. godine koja počinje 24. marta do 10. juna tih apokaliptičnih 78 dana, nego i kasnije, s obzirom da smo mi prvi započeli u istoriji čovečanstva naučno, stručno, kompetentnu dekontaminaciju tih područja koja su kontaminirana, uglavnom teškim metala, uranom i tako dalje, ali to ćemo u toku emisije da razjasnimo i da govorimo o svemu tome, uključujući i posljedice koje su danas na sceni. Da kažemo, vi ste 98. godine već imali informacije da će na nas biti bačeno siromašeni uranijum i drugi otrovi. Kako da ne? Pa 98. godine, kraje godine, propadaju pregovori u Rambujeu. E već je bilo izvesno. Ona Savezna Republika Jugoslavija upozorava svetsku javnost da imajući u vidu iskustva iz prve agresije NATO pakta na Irak 91. godine doći u sklopu svih mogućih sredstava da se primene i sredstva sa radioaktivnim primesama. Pritom imajući u vidu baš komponentu urana 238 koji je prvi put u istoriji čovečanstva primenjen tada u sklopu te municije koja je bila kalibra 30 mm i težine 298 grama. Nažalost, to se obistinilo i na našim leđima. Ali ono što je interesantno, odgovor međunarodne zajednice ostaje nemušt. Niko nije podržao Saveznu Republiku Jugoslaviju, čak ni Rusi. Ali znamo dobro da je u to vreme Rusijom upravljao Jeljcin, Kozirjev, znamo to rukovodstvo koje je to bilo, a i cijela Rusija tad je bila u suštini inferiorna u odnosu na tako moćnu alijansu koja nikada nije postojala u istoriji čovečanstva, jer odnos snaga je bio takav, NATO pakt ima 19 članica u tom trenutku. Odnos snaga, ajde ono što je poznato u istoriji, jer istorija u suštini civilizacije jeste istorija ratovanja. Ono što znamo za Termopilsku bitku kada persijski car Kserks napada Leonidu, spartanskog kralja, odnos snaga bio 1:200. A 2008. godine srpski general Spasoje Smiljanić objavio je svoju monografiju posvećenu upravo ratovanju i posljedicama u kojoj je iznio da je odnos snaga bio 1:800. Međutim, ja sam u brojnim radovima upravo, nisam to demantovao nikada, nego sam tražio korekciju jer je taj odnos bio nemerljiv. Nije bitno samo imati u vidu kvantitativno broj žive sile vojnika sa jedne i sa druge strane, nego sve je moguće, resurse, razvijenost, tehniku, ekonomiju, oružje, sve tipove, tako da ono što smo mi doživjeli, to istorija čovečanstva nikada nije vidjela. I evo sada kada smo ušli u mart mesec je nekako veoma često bio tragičan u srpskoj istoriji, poput onih martovskih ida koje su bile tragične, ne samo za Cezara, i ne samo za Rimsku imperiju i za Rimljane, nego još više za Srbe.
I ovo sada što doživljavam, ako uzmemo kao šlagvort neke sinoćne vesti, da je objavljeno da je prošla godina, znači 2020. kada se statistički obrade svi podaci, broj rođenih, živorođenih i broj umrlih, da je razlika za punih 17.020 u odnosu na 2019. godinu. A sada u ovom vremenu korone, šta mi doživljavamo, ja sam morao jednom da se našalim i da kažem korono, vrati se, jer niko nije tada pominjao urane i posljedice kao nego, sve se to reflektovalo preko ove situacije. Tako da, ono što mi moramo da kažemo, da taj višak preživelih Srba, ceo zapad, pritom mislim na NATO pakt, nema tamo dobronamerni prema Srbima, jeste u suštini projektovan da bude potamanjen. Jer NATO paktu je bitna srpska teritorija. Koja je ključna latinska izreka? Ego tibi pro teram debo, ja tebi za zemlju dugujem. Jer debo debere, latinski glagol jeste dugovati. Tako da oni kako će da dođu do ove teritorije, jer geostrateški položaj Srbije jeste najznačajniji na planeti, dokle ne bukvalno eradiciraju Srbe. Tako da, sada kada tražimo obrazloženje zašto se to dogodilo, zašto tako moćna alijansa, odnos snaga, evo ovih dana slušamo kako je krenuo 24. mart pa na ovamo, slušamo raznorazne emisije i sve je to tačno. Šta više i neki naši analitičari govore prilično kompetentno, ali kada vidim mnogo generale koji su mi dobri prijatelji, mi smo sarađivali sve vreme upravo za tih 78 dana i kasnije kad je počela ta dekontaminacija, tako da sam ja ne samo živi svedok, ne samo čovjek koji je napisao nekoliko više od 300 naučnih stručnih radova, ali barem nekoliko desetina je posvećeno ili polovina ovoj teme, uključujući onu kultnu monografiju Istina o uranu, ali sam bio i službeni lekar ekipe koja je prvi put naučno započela dekontaminaciju, to je bilo poluostrvo Luštica u Crnoj Gori, od februara do juna, tih 4 meseca 2001. godine. Ti podaci su objavljeni, nažalost, to je objavila i Svetska zdravstvena organizacija, američki, engleski časopis i tako da, kada im je potrebno da koriste to da prikažu štetnost, onda to upotrebe, a u protivnom onda napadaju, tako da, eto, to je u sklopu i demonizacije Srba, viktimizacije Srba koju još uvijek nisu završili, tako da sve ovo što doživljavamo, nažalost, tuđa ruka svrabne češće. To Srbija mora da reši sama i srpska nacija mora to da reši sama. Jer ako onaj monstruozni, ne mogu da kažem znameniti portparol NATO pakta Jamie Shea, svojevremeno sećate se u Briselu, gotovo svaki briefing za novinare, on je završavao rečima, Srbe treba spokojno bombardovati, sve će se to brzo zaboraviti. E, nažalost, ništa ne može da se zaboravi, zato što su posljedice oko nas veoma teške i očigledne. Ako dnevno umire po jedno dete od karcinoma, prethodno pre 99. godine, za to se nije ni znalo. Uvijek su postojale anomalije, raznorazne genetičke, tako da u toku razgovora ja moram da razjasnim šta se dešavalo, kakvi su efekti i ono što je najvažnije, šta su ovi i na kojim teritorijama, reonima koristili te 99. godine. Vaš ratni raspored je bio dekontaminacija koju vi nastavljate i posle rata. Moj ratni raspored je bio upravo rad u tom institutu, u centru instituta, s obzirom pošto sam ja po struci i toksikolog, ne samo načelnik toga centra za radiološku zaštitu i subspecijalista i radiološke zaštite, nego i toksikologije. 7 godina sam dežurao u centru za urgentnu toksikologiju na Vojnomedicinskoj akademiji. Poslednje dežurstvo mi je bilo baš 31. decembra 1998. godine. Vojska je morala da prihvati borbu i sve moje kolege, svi prijatelji su morali da budu na terenu. Ja sam se prijavio u dobrovoljce da uđem u Lazarevićev korpus i da budem na Kosovu i Metohiji. Međutim, akademik Vidoković
gdje je morao da me zadrži i da kaže ne, ti si nam potreban ovdje, tako da sam ja nominovan onda za načelnika toga centra koja je trebao upravo da zbrine tu masu otrovanih i ozračenih, jer na to pak na ovom mestu moramo da kažemo šta je korišteno. Danas se zna dobro da savremena civilizacija raspolaže sa 4 osnovna vida, osnovna tipa oružja. Konvencionalnim, hemijskim, biološkim, nažalost i nuklearni. Izuzev biološkog oružja, sve drugo je primenjeno. Tako da je samo ispaljeno u vidu konvencionalnog oružja tih eksploziva, ono što govore naši analitičari, Lazanski, Drecun i tako dalje, da je 23 do 25.000 tona brizantnog eksploziva i raznih vrsta. Nije to samo brizantni eksploziv. To je otprilike za jednu atomsku bombu koja je 6. augusta 1945. godine pod imenom Mali dečak zbrisala Hirošimu. To je tih 20 kilotona, to znači 20.000 tona. A na nas su ispalili 23.000 samo brizantnog eksploziva. Zatim, ispalili su upravo, kako je počela ta agresija? Ajde da počnemo odatle. 24. marta u predvečerje 19.45 NATO pakt je ispalio dve krstareće rakete na dva srpska aerodrama. Slatina pokraj Prištine, to je onaj deo bliže Gračanici, i na naš aerodrom u Batajnici. Tako je počelo, to je 24. mart, 8 sati uveče. Ali već 30. marta, dakle, 7 dana posle toga, s obzirom da su očekivali da će posle te prve dve rakete da srpska vojska kapitulira, nažalost, kad im se to nije ostvarilo, onda su već počeli posle 7 dana da koriste municiju sa radioaktivnim primesama i to upravo su krenuli tamo od Košara, odakle su došli iz aviona A-10-a, onih famoznih helikoptera Apača, i to je upravo kalibar te municije kao što su koristili još 99. prilikom prve agresije na Irak, pa su posle toga 95. drugu agresiju isto na Irak, pardon, 93. godine drugu, a 95. su bombardovali u Republiku Srpsku, u suštini jeste to teritorija Bosne i Hercegovine. Ja imam, objavljene su te mape, ne samo gde su koristili tu municiju na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije, nego i Bosne i Hercegovine, i to preko Talijana. Sa njima imamo odličnu saradnju, tako da su oni dostavili nama te mape i priznanje NATO pakta koliko su upotrebili tada te municije. Tako da tada su morali da kažu da su negde oko 9 tona, to 31 do 35.000 projektila, sa mapama gde su, naša vojska tvrdi da je to 45 do 50.000 projektila, ruski izvori govore oko 90.000. Svi se slažu samo jednom da je kalibar 30 mm i težine 298 grama. I mi što smo našli, kad budemo govorili o dekontaminaciji, iznosit ću to ako imamo, znam da imamo i fotografije, a ovo što gledamo, to su sve moje fotografije koje su publikovane, ne u toj knjizi, ja sada pišem drugu, završavam zapravo Uraniju Magnum Crimen. Ali oni su, kada su priterani uza zid, prvo, svi njihovi izveštaji u početku su bili lažni, nisu iznosili istinu. Već avgusta meseca 99. godine u Ženevi se formira međunarodna misija Fokus, koju čine Švajcarska, Rusija, Grčka, kasnije se pridružila i Austrija. I one iznose prve podatke. Ko je inicirao osnivanje Fokusa? Pa to je formirano, ja pretpostavljam da su Rusi to iznudili, s obzirom da su oni bili glavni, ali u Ženevi, a učesnici su bili Švajcarci, Grci i Rusi, kasnije se, to je vrlo važno, ta međunarodna misija Fokus, ja imam i njihov izveštaj, i šta su oni tada prijavili, i oni su u suštini već objavili da je detektovan uran i ta amunicija sa radioaktivnim primesama do plutonijima i tako dalje. To se koje godine oni
To je već bilo 99. godine, avgusta meseca odmah, jer posle... Odmah nakon bombardovanja. Da, posle Kumanova, 10. juna se završava, ajde, sporazumom, zapravo sporazumom u Kumanovu, tada dobijemo i tu rezoluciju 1244, tako da posle toga, a druga misija njihova ide već od novembra iste godine. Ali to je UNEP, to je telo Ujedinjenih nacija koje je posvećeno životnoj sredini. I oni objavljuju prvi izveštaj, kosovski konflikt posljedice po životnu sredinu i ljudska naselja. Tako da taj konflikt... To su već Ujedinjene nacije. To su Ujedinjene nacije, ali sada možete da mislite na sam naziv sa tim eufemizmom kosovski konflikt, a ne najbrutalnija, najmonstruoznija agresija koja je viđena u istoriji čovječanstva. Merena odnosom snaga, korišćenjem sredstava koja su bila njima na raspolaganju. Kao što sam vam rekao, izuzev biološkog oružja, ali oni su nama pretili šta više i bojnim otrovima. Zato je formiran taj ad hoc centar koji je trebao da zbrine masu otrovanih i ozračenih. Jer smo mi računali na njihove bojne otrove, oni su znali da je naša hemijska industrija veoma moćna i zato su upravo pogađali našu hemijsku industriju. Recimo, ako su Obrenovac prvu iskru gađali, mi smo tamo proizvodili hlor i fosgen. Ako su gađali Zakić u Kruševcu, ako su Milana Blagojevića u Lučanima, svuda smo imali ta hemijska sredstva. Ovo što su gađali naše rafinerije u Pančevu i u Novom Sadu sa hemijskom industrijom, to je druga stvar, ali s obzirom da su svi rezervoari bili prepuni upravo tih hemijskih sredstava, nisu to samo bile i teški metali, živa i tako dalje, olovo, kadmijum, nego bilo je mnogo da... Ne, piralen su oni, tako da, ajde, kako su oni podelili teritoriju Srbije na tri dela. Tamo gde su vodili uranijumski rat, gde su vodili dioksinski rat i gde su vodili elektromagnetni rat. Pa su onda objavili južno 44, ovo je veoma bitno za našu javnost, južno 44. paralele, to je linija koja spaja Zaječar i Srebrenicu. Tačno deli Srbiju na dva dela. Južno su koristili uranijumsku municiju i tamo su vodili uranijumski rat. Severno, gore do Novog Sada su vodili dioksinski rat. Zašto su samo do 44. paralele? Recite gledaocima. Pa zato što njihovi avioni A-10A, njihov radijus kretanja je imao svega 1100 km. A inače su poletali sa Enterprise-a, to je njihov nosač aviona koji je bio u Jonskom moru, dole ispod Jadranskog mora, pored obala Grčke. I njima je bilo potrebno da dođu i da se vrate, u protivnom ostaju bez goriva i nisu mogli da idu dalje. Ako se setimo tada, sve one kampanje, to što je objavljivano, te čitava teritorija Albanije, Grčke, Bugarske, Rumunije, kontaminira, stepen radioaktivnosti je nekoliko stotina hiljada puta već, ništa toga nije bilo tačno, ali dobro znamo da su oni tražili dozvolu od Bugarske i Grčke i, nažalost, dobili su je u posljednjem trenutku da mogu da preleću upravo njihovi avioni i da dopru do naše teritorije. To je samo vezano za radijus kretanja, jer oni nisu imali veći domet. Inače, ja ne verujem da su oni imali savest ili da su bili sentimentalni da nas ne bi bombardovali, ne bi Beograd bombardovali. Tako da ovo što sada još uvijek je prisutna dilema u srpskoj javnosti, da su sve bombardovali, kada moji kolege, počev od Duleta Stanojevića, koji je bio i direktor Instituta za ginekologiju ovde u Beogradu, pa neki pedijatrijski sastanak, davno je to bilo u Subotici, i onda oni za anomalije kod dece koje su tamo rađena, oni okrivljuju uraniju. Morao sam da kažem, stop ljudi, nemojte, nije tamo bilo urana. Ono neposredno, ali naravno, s obzirom da su fizičko-hemijska svojstva veoma specifična, to se lako drobi, piroforne, stvaraju se čestice nano veličine i to može vazduhom da se prenese širom planete na kraju krajeva. Da to pojasnimo. Vi kažete da to što je
ti fragmenti uranijumske prašine koji završavaju u vazduhu mogu da se prenesu koliko kilometara, dokle može to da stigne? Recimo, od Vranja gde je to bacano, koji je domet, na koje se sve strane to može širiti? Pa evo, da bi se to shvatilo, uran spada u četvrtu grupu, podgrupu B, Mendeljevo periodnog sistema elemenata. To su teški metali. Njegova specifična težina je duplo veća od olova, negde oko 26 nekih jedinica, a za olovo poznato je 13. To znači da treba očekivati kada dođe do oslobađanja u životnu sredinu, u slobodan prostor, da će to da se nataloži i da to ne može nigde da mrdne. Međutim, nije tačno, treba poznavati drugo svojstvo, pirofornost, prilikom udara u tvrdu barijeru. A inače, uran 238 kao nuklearni otpad se koristi upravo u vojnoj industriji, zato je i formulisana ta municija, da bi služio za razbijanje tvrdih barijera, tamo gde su razna skladišta, gde su bunkeri, gde su oklopni neki delovi, recimo tenkovi i tako dalje, kupola, zna se da je najtvrđa, tako da to je trebalo razbiti, ali to ne ide ono mehaničkom silom i inercijom, nego upravo prilikom udara u tvrdu barijeru razvija se za nekoliko milisekundi veoma visoka temperatura. Tako da ono što primjera radi, se topi na 700 do 900 stepeni, za nekoliko milisekundi se razvije više od 3000 stepeni. I taj materijal sagori, a u vazduhu, pošto uvek, evo kada gledamo ove meteorološke uslove, pa relativna, apsolutna vlaga, nikada nije ništa 100% suvo, nego preko 60, 70 do 90 i nekoliko posto. Tako da se u tom trenutku stvara aerosol i te čestice koje su nano veličine. Ajde, jedan mikrometar, jedan mikron je 1000 puta veća jedinica, tako da kada se naprave takve kapljice, ajde sada mi moramo da koristimo ove termine koji su poznati svima, eto, tako da onda kada se to digne na neku visinu, nema sedimentacije brze, onda to može bukvalno da obleti čitavu planetu. Pa evo, kada je krenula ona katastrofa najbolje proučena 26. aprila, na sve strane. Pa evo, kada je pukla ona katastrofa u Černobilu, to je ista stvar. Da li se to dešava za vreme vojnih dejstava ili pak u mirnodopskim katastrofama, narodu se isto vata. Ali kada je došlo do te eksplozije, do te katastrofe 26. aprila 86. godine, pa svi standardi u radijacionoj fizici su promenjeni tek posle toga. Jer to je mnogo veći problem nego što je bila Hirošima 45. i Nagasaki isto 45. 6. i 9. avgust 45. godine, kad su te dve bombe zbrisale Hirošimu i Nagasaki. Tako da, tada, ako se setimo, posle tri dana radioaktivni oblak već je stigao do nas, prešao je u Afriku, a onda se savio gore ka Skandinaviji, Švedskoj, i detektovan je i na severnom polu Grenla. Tako da to su iste čestice koje se oslobađaju. Inače, ono što je poznato, doduše, ajde, mali broj ljudi poznaje, jer ovo je fenomen koji je najbolje proučen u prirodi. Ali, nažalost, najmanji broj ljudi ga poznaje. Malo je fizika, lekara gotovo retko, da ja i ne znam koliko nas ima, svega desetak toksikologa živih danas, koliko nas ima. Ali kada je u pitanju ova materija, to jeste dobro poznato, i prve, pa samo bračni par Kiri, dobijaju dve Nobelove nagrade. 1904. godine dobijajuću i držeći besedu Pierre Joliot Kiri za Nobelovu nagradu za otkriće radijuma, on upozorava čovečanstvo da će veoma loše da prođe ukoliko zloupotrebi otkrivene tajne prirode. Nažalost, on je umro od hroničnog radijacionog sindroma, jer prve žrtve su upravo istraživači.
1905. Wilhelm Konrad Röntgen otkriva X-zrak, i to na fotografskom filmu, toj ploči, i to se koristi danas kao jedan od nezamenljivih aparata, to što je rentgen, skener i tako dalje, to su kompjuterizovane te tomografije. A kasnije, 896. Henri-Antoine Becquerel, Francuz, on otkriva pravi fenomen radioaktivnosti. I to na koji način? U laboratorijama gdje su oni radili sa nepoznatim materijalima, vidjeli su se promjene na koži. To je akutni radijacioni sindrom. Kada krene već sa sistemskim dejstvima, onda se razvijaju raznorazne boleštine, uključujući i maligne bolesti. Tada su već detektovane raznorazne leukemije, teleukoze ili pak tumori solitarni. Tako da, to što je dobro poznato, tada se nije znalo kakav je uzrok. Pa evo ICRP, to je Međunarodna komisija za zaštitu od ionizujućih zračenja. Ona projektuje već 28. godine, ovo nam je veoma važno, 28. godine standard i pravi pravilnik o granicama izlaganja i postavlja granicu 50 današnjih milisiverta. I to traje do 86. godine. Posle Černobila. Već je intenzitet radioaktivnosti u životnoj sredini, ne samo profesionalno na radnim mestima, jer taj radioaktivni fallout, kako se to kaže, on se nalazi svuda, iz prirodnih, iz terestralnog fona, kosmičkog, iz ovoga industrijskog, ali sve je to obogatilo životnu sredinu i svi ljudi su izloženi tome. I onda skida tu granicu na 20 milisiverta, ali kod zone ionizujućeg zračenja, tamo gde su lica koja su profesionalno angažovana, jer ako ne može da se rizik eliminiše, šta treba da se uradi? Mora da se postavljaju adekvatne mere zaštite. Tako da ovome ne da je mnogo napisano, nego mnogo je poznato, nažalost, veoma mali broj ljudi poznaje to. I ono što je sada bitno za nas, je veoma bitno da nisu to skeptični ljudi, nego uvek se nađe ljudi, ta realitizacija valjda je zahvatila sve, čak i neku struku, nazove i nauku, pa svi sve znaju, svi se razumeju i u medicinu, i u fudbal, i u politiku, uključujući i uran, tako kada slušam neke svoje kolege, doduše, oni su malobrojni, sad je mnogo veći broj koji to sluša veoma rado, ali nažalost zato što edukacija je insuficijentna, jer ja to što sam radio kao profesor u postdiplomskim studijama, to je uvek taj maksimalan nivo, to ne šta više, se i ne uči veoma malo u redovnim studijama na medicinskom fakultetu, fizika je nešto drugo. Kada uporedimo osiromašeni uranijum koji je bačen na Srbiju, i štetna dejstva sa onim štetnim dejstvima koji su ostali za atomskih bombi u Hirošimi i Nagasakiju, šta je, kakav je taj odnos tih razlika, o razlici štetnosti? Pa teško je, ne može da se to meri tako. Zato sam i pokušao da razjasnim upravo taj fenomen radioaktivnosti koji je prirodni fenomen, jer primjera radi urana samoga u zemljenoj kori ima 0,0004%. To nije mala količina. U strukturi suve baterije, mada njega ima svuda. Ima ga u vazduhu, vodu, biljkama, domaćim, živim ljudima i tako dalje. On nije esencijalni. Nije prirodni element koji je stvoren kao konstituent u ljudskom organizmu, on nije postavljen od Boga, ali se nađe kao posljedica kontaminacije. Tako da ta količina nije mala, što više, moglo bi da se kaže da ga ima duplo više nego plemenit metala. Tamo gde su platina, zlato, srebro, tako da ta količina jeste ogromna. Čak ti radijacioni fizičari govore da oni i te kako doprinose temperaturi planete. Jer temperatura koja se razvija, ja sam u ovaj svoj udžbenik morao da ubacim rudnik Oklo iz Gabona, jer damo pre 2000 godina još je otkriveno da je, to je naravno zarušeno, ali da je faktički tamo neki generator koji je postojao upravo u to vreme koje je raspolagao i nuklearnom fizijom. Znači, obradom rude, obradom metala i
i selekcije, zapravo separacijom i flotacijom samoga Urana. Eto. A inače fizički život Urana je 45 milijardi godina. Faktički je večit. To što se kaže 4,5 milijarde godine, što sam ja morao da iznesem u javnost, to je neko vreme poluraspada, pa za svako, za 4,5 milijarde godine intenzitet aktivnosti se svede na polovinu, pa ona polovina na polovinu, i da dođe do stabilnog elementa koje je olovo, onda je potrebno u suštini da prođe 45 milijardi godina. A geofizičari danas tvrde da je starost planete negde oko 2000 godina. Tako da to onda remeti sve što je do sada bilo poznato i više nema definicije u fizici na materiju. A recite mi, koliko je osiromašenog uranijuma bačeno na Srbiju? Pa evo, ja sam rekao tih, ako prihvatimo njihove podatke, njihova priznanja, imamo izveštaje. Njihov četvrti izveštaj bio je objektivan, koji je napravljen na bazi ispitivanja u našoj sredini od 27. oktobra, to je dan Svete Petke, do 5. novembra 2001. godine. Izveštaj je objavljen u aprilu 2002. godine. Tako da su oni morali da priznaju, to je bilo mnogo država, ta UNEP-ova misija, ali na kraju krajeva mi smo participirali tada, počev od mog instituta Vojno-medicinske akademije, naše vojske, ABHO sistem, general Slobodan Petković, moj dobar prijatelj, on je tada komandovao time, zatim JUCETI, takozvani Jugoslovenski centar za ekotoksikologiju iz Crne Gore, zatim Zavod za zdravstvenu zaštitu iz Vranja, Vinča, naravno, tako da mi smo bili akteri, mi smo bili učesnici, bili smo deo tih ekipa, eto. I s obzirom da smo mi već započeli dekontaminaciju, bili 2001. godine. Ja sam bio službeni lekar te ekipe, koja je od februara do juna meseca, NATO pakt je tada bio prvi put iskren, nama su dali tačne kote gde su koristili i priznali su da su ispalili 400 projektila ovih gabarita, 298 grama, 30 milimetara, i mi smo u prvom aktu našli 103 cela i fragmenata za 38 kila. Ja sam lično pregledao te ljude po programu koje je po zakonu o zaštiti od jonizujućih zračenja u tom vreme, to je iz 96. godine bio aktuelan kod nas, ali mi je modifikovan i pojačan za visoko specifične testove, specijalno za genetičke analize. Tako da te oficire koje se ja pamtim da sam ih polomirio eliminisao. Ostavio sam ih da rade u logistici. Šta znači da ste ih eliminisali? Pa zato što su imali neke poremećaje, evo sada kada se postavlja dijagnoza za koronu, pa ne znam, od hemograma, pa limfociti, pa sve je to tačno, tako i treba da se radi, ali tada svi koji su imali bilo koji parametar, da nije, ali mene specijalno zanimala genetika, jer mnoge stvari mi ne vidimo s polja klinički, ali ako postoji genetički zapis, a ovo može da bude promotivni faktor, onda će da rizikujemo da dođe do razvoja veoma teških bolesti, sve do malignih obolenja ili pak do reprodukcija raznoraznih anomalija na potomstvu kod tih ljudi. Tako da sam ja bio normalan, nikako rigorozan, nego stručan, ljudi su to prihvatili, su svima sam se gotovo isprijateljio, ostali su u logistici ono što je potrebno bilo da se sarađuje, da se snabdeva, jer morala da se primeni kompletna oprema. Zaštitna oprema, pa evo vidite sada ovo, kada kažu skafanderi za ove koji rade o ovim COVID zonama, kakvi skafanderi, to samo imaju kosmonauti, to su kombinezoni, tako da su imali te ljudi kombinezone, maske, specijalne naočare, rukavice, čizme, svi su morali da imaju detektore u rukama, i kada su ušli u tu zonu, bez obzira što su ovi dali tačne podatke, ali trebalo je to da se pažljivo ispita i da se manuelno, jer teren je tamo takav da je nije bilo moguće da se priđe bilo koja mašina. Koliko je ta kontaminacija osiromašenim uranijom? Koliko ja vidim, koliko sam onako u glavi izračun, to je nekih oko 10 tona osiromašenog uranijuma je bačeno, 9 i nešto. Pa da bome, jeste, to prema njima.
Prema njima, a prema nama, to je tih 45.000, to je negde oko 15 tona, po 300 grama. 15 tona. Da, i na Republiku Srpsku je isto kaže, bačeno jeste. Oko koliko? Jeste. E sada, ono što je veoma važno, mi imamo priznanje, ako je tih 50.000 projektila, to kalibra, bačeno na teritoriju SRJ-a. Vidio sam onu mapu, videli ste na Kosovo i Metohiji. Oni su objavili je sve bačeno na Kosovo i Metohiju i Vranje. Što se Srbije tiče, ne, što Crna Gora. Se Srbije, što se teritorije Srbije tiče, ovaj deo oko Vranja, to je Pčinjski okrug. To što su oni projektovali Preševska dolina, nije to budalaština, to je krupan projekat, upravo za nas, za Srbe i Srbiju, to je veoma važno. Zašto su odabrali tu zonu? Tu nije postajao nikakav vojni cilj. Jer mi kada smo završili prvu fazu, na Luštici, onda sam se ja prebacio prvu fazu dekontaminacije. Osposobili smo, ostavili smo Crnogorce, ostavili smo da prate taj monitoring ove iz tog UCT-a, to je Centar za ekotoksikologiju. Ana Mišurović je bila direktor, bila je ministar životne sredine u to vreme nekako, ne baš sinhrono, ali jedno pa drugo. Tako da je to Perko Vukotić, kolega iz instituta, on je dukljanski akademik, inače, jedan fizičar, ali je ozbiljan intelektualac, naučnik, tako da i on je, ja pominjem te kolege, Tomislav Anđelić, koji su radili i u koje sam imao poverenje. A ove vojnike, to su sve bili od čina majora, odnosno, ajde, bilo je to i poručnika koji su radili njih 25-orica. Dole na Luštice. Koliko je štetan ovde taj osiromašeni uranijum po zdravlje stanovništva? Kako su iskustva? Kako je to u Iraku bilo? Pa evo, u Iraku, sve vreme govorimo upravo gde postoji, koliko ga ima, a ta štetnost je i te kakva. Kako to plastično da predočimo narodu? Šta su posledice osiromašenog uranijuma? Koliko je to? Ne, teže, pa sam rekao kako je preminuo Pierre Joliot-Curie od hroničnog radijacionog sindroma. On je ozračen materijalima koje nije ni poznao. Ako se sada čovek izloži snimanju na rengenu, svi znaju šta je rengen aparat, čemu služi i koliko je to korisno. Ili ako ode na skener, kompjuter, to je isto rengen, to su X-raci. Oni nisu uključeni non-stop kao sjelic. Evo, mi smo sada izloženi ovde ovim svetlima i kada se uključi, onda se obavi snimanje. Bitna je snaga tih zraka, jer oni imaju mogućnost penetracije, jer nema barijere. Šta je sa ovom decom? Kako su ona dobila takav izgled? Ta deca su dobila taj izgled preko svojih gena. Jer to je ono što pogodi gene u reproduktivnim ćelijama. Ako se pogodi ćelija nokta ili mozga, ništa ne može da se desi. Razviće se takozvana somatska bolest i čovjek će da premine. Ali ukoliko, evo sada pogledajte ovu sliku, to je isto ozračenost, sada vi vidite bebu koja nema godinu i po dana, a vidite starca. Eto, to je upravo izloženost preko majčinog mleka, jer onda ubrzava proces starenja. Malo je vremena da se razvije maligno ili neko drugo obolenje, nego upravo to su sve efekti koji dovode do uništavanja svake moguće ćelije organizma. Šta je bilo sa decom u Republici Srpskoj koja su se igrala sa ostacima te municije? Tamo nije blagovremeno urađena dekontaminacija. Pa evo vidite, kad je u pitanju, tamo nikad nije urađena dekontaminacija. Pošto je Republika Srpska posle Iraka 1991. 1995. pa 1999. jer to je matematički model te ekstrapolacije, jer NATO pakt u suštini je pravio eksperiment. Evo, to je ta municija, to su ti kalibri koje su koristili na nas. Kada smo mi došli na lice mesta, mi smo našli ne samo projektile 300 grama, nego i 4,5 kila. Evo, tu se vidi razlika u veličini. To je struktura metka koju su one uradili. Međutim, to što kažete za decu, mi nismo stigli, ja pamtim, 98. godine. Ja sam već postao načelnik toga centra, tadašnji ministar zdravlja bila je Leposava Milićević. Tada je vlada zdušno podržavala ispitivanje i mi smo kreirali projekat da se obavi monitoring ispitivanja i to sami.
samo Jugoslavija tadašnja, bez ikakve pomoći i bez ikakvog mešetarenja tih stranaca koji su dolazili, pa setimo se Bernara Kušnera, šta je radio Lekari bez granica, šta su uradili samo da nas kompromituju i da nas unište, da nas dotuku u suštini. Eto, tako da smo mi tada trebali da pređemo Drinu i da obavimo ta ispitivanja, nažalost, puška već je bila naperena, poseran bio ja i mi smo morali da čekamo taj napad i tamo nikada ništa nije urađeno. Niti sa naše strane ispitivanje, niti pak neki veliki projekat koji bi uhvatio tu decu. Ali ono što imamo... Ali veliki broj dece jeste preminuo. Pa ne samo, pa evo kada uzmemo sada te podatke iz Hadžića, koliko sam ja razgovarao sa kolegama, držao sam predavanja ne samo u Banja Luci, nego i u Sarajevu i ne znam sve gde po Republici Srpskoj, ali baš u Sarajevu. Tako da svi su zabrinuti i jeste to tako. Međutim, ono što možemo da zahvalimo, to je izvesni Nemac Zygmunt Horst Günther, koji je prvi objavio, ja imam tri njegove knjige i sada opisujem Günterov sindrom. U njegovu čast, on više nije živ, kad se 93. godine bio je visiting profesor u Bagdadu, a inače iz Berlina, profesor hematologije. Dva puta je dolazio kod mene ovde. I on je prvi opisao, ima fotografije sve te dece i lično mi je rekao da je tamo obišao dečije groblje u Iraku. Jer te slike uvek su postojale anomalije iz raznih uzroka i gde se najočiglednije to vidi, nego upravo na potomstvu i to ko živorođene dece. Ali to što je video, to nikada nije zabeležio ni jedan album, ni jedan atlas bilo koje patologije u medicinskim udžbenicima. Od mene je Dražio Kovačeviću, molim te, obezbedi mi mokraću dece sa našeg instituta, tu da radi Bane Nestorović za decu, koja su obolela od leukemije. Jer on je bio hematolog u Berlinu, dva puta je nominovan za Nobelovu nagradu. Međutim, nisu mu dali samo zbog toga. Šta više su jednom i pucali, o meni ćemo da pričamo drugi put kad sam se vraćao iz Crne Gore i ja sam jednom prilikom popio metak upravo da bi mi rekli kad su napravili ta ispitivanja da su to uradili ovi sa zapada, nikako naš narod u Crnoj Gori nikada niko meni nije zamerio ni u čemu, ali nažalost to jeste bilo. Kako su pucali na vas? Pa kad sam se vraćao iz Crne Gore pogodili su metak točak ispod rezervoara u kanjonu Lima, četvrti kilometar je bio iza Ribarevine kada se ide za Berena i ovamo za Novi Pazar. Tako da, ali dobro. Nakon istraživanja u Lušnici. Posle objavljenoga prvoga rada mog, i to je Skupština Ujedinjenih nacija prihvatila i to je ušlo in extenso rad upravo u taj izveštaj misije UNEP-ove. A to je delo Ujedinjenih nacija. Jer njima nije odgovaralo da se nađe. Uvek imate i poštene ljude. Nije samo Mike Ripacioli koji je bio direktor Svetske zdravstvene organizacije. On je imao zadatak da proveri da li je tačno to što ste vi pisali. Evo, i on je napisao... Direktor Svetske zdravstvene organizacije. Tačno, dobro ste upoznati. On je dobio zadatak i taj rad upravo in extenso, jer kada se pravi izveštaj kao građa, koristi se sirov materijal, onda se ubacuje sve ono u izveštaj. Pošto im ja nisam dozvolio bilo šta, nisam imao poverenja u njih, došli su oni kod mene u institut, oni su našli, pošto je to publikovano bilo, sad ja i ne znam da li u engleskim ili u našim časopisima, ali in extenso i taj prevod je bio savršen, to je rad koji sam ja, ajde, uradio sa svojim ekipom, nas 5-6 koautora, kao prvo potpisani sam ja, a posle nas, to je bilo na, ima ga i sada na 9 stranica, a na 15 stranica je komentarisao taj rad iza u tom izveštaju, ni manje ni više nego direktor Mike Ripacioli u to vreme. Ali on nije jednu reč, ništa nije mogao onako stručno kako se rade te recenzije u suštini, on je to uradio, zato što, jer taj rad se odnosio... On je prihvatio vaše podatke, vaš izveštaj. On je prihvatio... A vaš izveštaj kaže... da je sredina zatrovana, da će ostati posledice po zdravlju ljudi. To ne negira niko.
To ne negira niko, nego pošto je... Ali se nekako o tome nego, čuti. Nego ta grupa koja je obuhvaćena u tom radu, to su bili upravo ovi oficiri sa poluostrva Luštica. Jer prvo kad su ušli, po istom programu su posle 4 meseca pregledani i vidjeli smo razliku u nalazima. Međutim, pošto je to bilo ovako vrljivo prolećno vreme, njima je u bivak uletela epidemija gripa. I onda sam ja morao da interpretiram to tako, pošto je detektovano sve jedno i drugo, ne može sada da se nikada, ja nisam bio takav, da kažem pa komorbiditeti kao što sada pričaju i lupetaju za koronu, nego jeste, detektovana je epidemija gripa, urađena su ispitivanja, sve ono što se i sada, ajde se radi, to, ovo sada ja... pošto nam je korona svima u svesti trenutno, ali po sličnoj metodologiji to je urađeno i onda sam morao da kažem da mi u ovom trenutku ne možemo da kažemo da je to izazvao uran 238. Bez obzira što smo ga dokazali u telima tih ljudi. Kada smo imali sinhrono i epidemiju gripa, a jedan i drugi agens, fizički agens je uran, a biološki agens jeste virus gripa. I to je ostalo tako u suštini, niko nije negirao, zato što su mi sačuvali te preparate, pločicu, išli su one po svetu, svako je mogao da gleda, da proveri i da se uveri, eto. Tako da sam ja onim što je on napisao zadovoljan, ali nisam ja zadovoljan njegovim ponašanjem u drugom smislu, ono globalno što se odnosi na planetu. I to je samo jedan jedini rad koji je uhvatio 25 ljudi. A ovo dalje što smo mi radili, to je daleko, daleko veća i teža priča. Da li je u nauci prihvaćeno, znači kad se uzmu Irak, Sirija, Bosna, Srbija, Crna Gora, sve gde je bačeno siromašenim uranijom, da su ta deca koja mi gledamo ovde, koja se rađaju sa anomalitetima, devojčica koja je bukvalno ruka izrasla umesto noge, da je to u direktnoj vezi sa tom municijom, sa osiromašenim uranijom, je li to prihvaćeno ili nije? Pa vidite, nigde se ne negira. Ali evo, ono što mi imamo, evo sada je u toku ta kampanja da se ide, mada sam ja protiv ovoga na te tužbe, ali individualno oštećena lica, pa koji su poginuli, koji su oboleli, to što radi ovaj advokat Aleksić, ne može tako. Ovo mora da se obradi kako treba i da se onda podnese valjana tužba protiv NATO pakta kao subjektiviteta, kao alijanse koja je tada učinjala sve te, evo kako su prošle ovi Vrvarinci. Oni su tužili, pa im je, ili ajde, izgubili su to zato što su oni, znaš, došli do podataka, to su im rekli da su bombardovali nemački piloti, onda su im rekli pa idite, nađite, tužite Nemačku, Nemačka, nađite vi počinioce, nađite pilote, tako da to tako ni u kom slučaju ne može da se radi. Tako da to mora da se uradi na pravi način. Ali nevezano za tužbe, daćemo prostora za priču kod tužbe. Nećemo to, nego prvi korak jeste. Mora da se utvrdi uzročnik u ljudskom organizmu. Mi u ovom slučaju samo atakujemo na uran-238 i plutonijum. Njih mora da pronađemo u ljudskom organizmu. I mi smo to upravo uradili. Ovo u Crnoj Gori bili su mi felerični detektori, međutim, na jugoistoku Srbije, to mi je radila, pošto moj institut tada nije mogao da radi alfa spektrometriju, kasnije smo razvili to, ali mi je radila Vinč. Vojislava Šipka je bila načelnica te laboratorije i ona je to radila, potpisala i mi smo tada utvrdili u grupi koje smo ispitivali, pregledali. Lično sam ja bio na terenu i pregledao sam te ljude od beba i pamtim blizance koje sam pregledao sa Downovim sindromom. U Srbiji? U selu, u Srbiji, da, u selu Borovac. Znači i na našu decu je ostalo posledice. Jeste, tako da mi što smo dokazali tada, upravo kod tih ljudi koje smo pregledali i koji su imali kliničke znake direktno izazvane uranom. Jer smo dokazali uran u organizmu. Od 36 do 231 nanogram po litru mokraće. Pamtim jedan slučaj. 3759 nanograma po litru. To je 3,8
8 miligrama. Tako nešto, ja ne znam da li je taj čovjek živ. On je u tom trenutku bio živ, to je 2001. a ovo je 99. godina. Kada sam ga pregledao. Vi znate o čemu pričate, ali šira javnost, objasnite šta je parametar, kolika je referentna vrednost. Ja upravo govorim o ovome. Referentne vrednosti fiziološke nema, jer nije uran od Boga, nismo mi rođeni sa njim organizmu. Kada se nađe u organizmu, ne postoji ništa korisno čemu on može da doprinese. Samo može da izvede, da dovede do poremećaja funkcije svake ćelije, postoje ćelije koje su osjetljive, nego one koje su u kontaktu sa njim. Pa evo vidite. Je li sada uran više prisutan u našim organizmima nego što je to bio pre 99? Ne, taman posla. Pre 99. mi govorimo sada o ovom uranu koji nije postojao pre 99. On nije ni bio prisutan. Pa nije bio prisutan. Postoji prirodni uran, taj što sam ja rekao, što je u strukturi tla, treba pročitati. Ne, u našim organizmima, da ste radili analizu. Pa uvek se nađe, ali pitanje je koja je komponenta u organizmu. I da li je isto bilo masovno kao sada? Ne, bak, te količine su, pa recimo u životnoj sredini, tamo gde je bombardovano. Neka mesta su bila sa intenzitetom aktivnosti većim od 30.000 puta. Jer to je gde su oni direktno pogađali upravo ta mesta koja su bila u borbenim dejstvima. Zato je bitna Metohija. Jer tamo gde smo imali oklopne jedinice... Tamo gde smo imali oklopne jedinice. Imamo mi tenkovi, nisu oni, jer smo mi, ajde ti, maskama i folirali, pa smo koristili naftarice za te njihove rakete, tu municiju, tako da, ali tamo gde su oni imali ta dejstva, jer svi avioni A-10A, oni ispucaju ceo šaržen, kao oni avioni koji su nosili te krstareće, ne krstareće rakete, one idu same, nego druge rakete iz ovih borbenih, iz Fantoma, gdje smo mi, nismo samo oborili stelt, nego i onaj jedan kod Užica, onaj Fantom F-16, nego smo oborili malo više, eto. Tako da oni sa tim tovorom ne mogu da se vrate nazad. Oni su koristili kao bazu avijanu u Italiji i koristili su Enterprise u Jonskom moru, ali južno dole upravo su bežali od dometa naših raketa. Znači, ali što se osiromašenog uranijuma tiče, on je dolazio sa Enterprise-a i Apache sa aerodroma u Albaniji. Jeste, pored Tirane su bili. Znači, ovo što je dolazilo iz avijana, tu nije bilo, tu su bile samo eksplozivne bombe. Jeste, to je bilo, pa naša saznanja, nije to bilo uranijumske municije, zato što municiju sa tim primjesama imali su samo Amerikanci. Ovi drugi, tih drugih 18 članica alijanse nisu imali u svome naoružanju, u svom arsenalu tu municiju, nisu koristili na nas. Eto, koristili imali su u Iraku, Britanci su imali u Iraku, kod nas nisu. Oni su, pa verovatno, oni imaju, pa sada ja ne mogu da otkrivam na kraju krajeva, bez obzira što je to vojna tajna, imali smo i mi to. Zašto su spalili Krušik? Ajde, poznato je da sam ja, oni su tada tipovali, general Stanković je tada bio ministar vojni, pa ministar zdravlja, kada je došlo do rekonstrukcije, 96% površine Krušika su oni spalili, ne da unište proizvodni deo, nego upravo da naša skladišta unište. Pa zašto su bombardovali Straževicu u Rakovici ovde u Beogradu? Jer u tom tunelu mi smo imali smo samo ove rakete koje su na kraju krajeva imale po 15 tona na kraju krajeva, tako da smo imali smo ozbiljno oružje, s tim što imali smo, ajde, tu radarsku inferiornost. Ali mi nismo kontaminirali nikoga, ne, tako da nismo ni tema. Niti smo mi tema. Eto, da, hoću da kažem da je to dostupno svuda, svima. Ali pitanje je sada ko koristi. Jer to što mi govorimo da su prekršeni svi zakoni i običaje rata, to je bilo na bojnom polju. Ali da je međunarodno pravo prekršeno, to je najveći problem. A inače ovo što sada govorimo, to jeste nuklearni
otpadjer u uranu koji ima 2-3-4, 2-3-5 i 2-3-8, ali transuranski niz ima preko 200 poznatih radionuklida. I treba izdvojiti komponentu 2-3-5 da bi se napravilo nuklearno gorivo, primjer radi za nuklearne elektrane ili pak za neke druge za kosmičke tehnologije i to. Jer svuda se to koristi, bitna je energija. Od Kejforovih vojnika na Kosovu, ko je najviše nastradao? Italijani, Nemci? Italijani, pa Nemci. Mada Nemci ćute, kod mene su, ja sam dao jedan intervju za ARD, nemačku državnu televiziju, jer su, ja, ali kada se poglede one mape, jer komanda KFOR-a ima pet u suštini centrala i gde je ko smešten? Peć. Taj deo, to je onaj rugovski klanac Svetoka prokletima, tamo su Italijani. Mapa pokazuje da najviše te municije ispaljene u tom rale. Nemci su u Prizrenu, potom dolazi Prizren. Englezi su u Prištini, Francuzi su u Kosovskoj Mitrovici, a Amerikanci su Gnjilane Bonstil. To je Peć, tu su Italijani. Jeste, tu su Italijani i oni su najgore prošli. A Amerikanci gde su stacionirani, gde Bonstil? Kako to je sve čisto. Pa evo, ako se pogleda ta mapa, vidi se tu da apsolutno okolo, da nema ni jednoga metka. Oni to znaju tačno, znaju kote, kao što su nama priznali koliko su ispalili na teritoriju, samo na poluostrovu Luštica. Ali mi ne znamo sada, ajde da uhvatimo, ajde 30 ili 50. Samo još jedan da bude jasno, znači Italijane, Nemci i Francuzi su se smestili u predelu gde je bačeno najviše osiromašenog uranijuma i Italijani su umeđu vremenu priznali da njihovi vojnici oboljevaju od kosovskog sindroma. Ja sam dobio jedna jedina knjiga koju sam ja dobio iz Italijana 2001. godine. Upravo glasi, mislio sam da donesem to danas, onkološka preventiva povratnika sa Balkana. Kolega Franco Nobile je profesor medicine u Milanu iz jednog njihovog instituta. Bio je glavni lekar te regimente italijanske koja je bila na Kosovu i Metohiji. Kao što sam ja bio i načelnik ovoga centra, a i bio sam i prateći lekar oficijalni koji je pratio naše trupe, naše specijalce koje su radili dekontaminaciju, tako je on došao na Kosovo i Metohiju. U slici, nas general i on su, pored vojnika i tih slika koje su oni objavili, ali je program te onkološke preventive 2001. godine. 2001. godine zapravo on obuhvata, jer 2000. godine već nastaje, čitava Evropa je u transu zbog balkanskog sindroma, jer su Italijani počeli da oboljevaju. I on je objavio prvih 13 slučajeva obolelih upravo ne samo od radijacionog sindroma, nego od raznih malignih bolesti, uključujući Downov sindrom, gde sam ja bio skeptičan, zašto je direktno okrivio uranijum. Kasnije je 25 klinaca rođeno na teritoriji Italije, koji su potomci tih vojnika koji su službovali dole na Kosovu i Metohiji. Ja sam njih video, pošto sam i sa njima sam razgovarao jednom, nikada nismo mogli, znači sam ja dopirao do Gračanice, jednom su me vratili gore na putu za Štrbce kad smo se bavili ovim ispitivanjima, jer sve te konvoje tad nije se išlo kao sada po Kosovu i Metohiji, nego u organizovanim konvojima, ali sam tada išao kada smo stoličili patrijarha Irineja. Tada sam bio u Pećarši, dobro smo se i poznavali, respektovao sam tog čoveka i ljudski, a i kao patrijarha srpskog. Tada su Italijani usuštivili, davali bezbednost i tom narodu koje je došlo, bilo je tu nekoliko desetina hiljada ljudi, ali sam razgovarao sa njima s obzirom da su pucali su Arnauti u taj autobus u kome sam ja bio sa patrijarhovom slikom. To je bio drugi, nije baš bio na čelu, ali sam morao da razgovaram sa tim Italijanima. Jedan me je prepoznao s obzirom da su tražili da im gostujem, ona kultna emisija njihova Porta Porta. Dao sam im nekoliko intervjua, tako da su oni, a vi ste to,
Da, jesam. Pa mi vas tražimo, pa reko, odlično što tražite baš mene. Jer i oni mistifikuju, čitav NATO pakt ne sme da publikuje ni jedan tačan podatak. Italijani su jedini, evo šta su, oni su naterili, pa Berlusconijeva vlada u to vreme dva puta se menjala, rekonstruisana ili padala. Zato što su naterali parlament da formira jednu komisiju državnu mešovitog tipa od 9 članova, s tim što petoro su činili predstavnici vojnih snaga njihovih, a četvoro su bili civili i oni su uvek gubili upravo u tom preglasavanju. E sada što ovaj Gvido Tartalja, ovaj advokat, što radi sa našim Aleksićem, video sam se nedavno, bio je ovde, tako da oni pokreću ovo, ali oni su već dobili nekoliko desetina sudskih postupaka, međutim, ne možemo mi da koristimo taj model, ali mene su zanimali njihovi podaci. Oni su objavili, ja ne verujem da je to tačno, više od 3000 njihovih vojnika da je obolelo od malignih bolesti i da imaju više od 250-oro dece sa teškim anomalijama kao što gledamo ovde. To sve ima u Italiji. Sve to ima u Italiji. I oni sve to podvode upravo pod podejstvo urana. Ja ne mogu da verujem da je to tako, jer znam dobro šta su, ajde ovo mi da uradimo. Mi imamo samo jednu grupu koja je kompletno urađena sa alfa spektrometrijskim dokazivanjem urana u organizmu i direktnim efektom na genetički materijal, upravo ti famozni dicentrici i te anomalije su 10 do 20 puta češće nego što se viđa i na drugim arealima i u drugim populacijama. Amerikanci su to uradili 95. godine na 150.000 svojih vojnika. Tadašnja njihova srednja vrednost je 150 nanograma po litru mokraće, upravo to gore. To je isto i ova naša vrednost. I oni nikada nisu osporili ono što smo mi radili. Jer kada su oni došli kod mene u institut, čime vi radite, gospodine Kovačević? Evo vidite, kad su videli Hewlett Packard, kad su videli te aparate, pa nije to Srbija nikada proizvela, nego njihovi. Oni su mi tražili, ja im nisam dao. Objavljivali smo u njihovim časopisima Environmental Research, Health Physics u Londonu i tako dalje. Tako da, oni su napravili taj, jer su oni daleko, daleko su moćni od nas. Ali oni to neće da publikuju. Tako da, jer ovo što sam ja u ovoj knjizi napravio, pa tamo ja i ne znam koliko ima, 29 stranica pa Titom pisao, samo literatura. Pa svako može da dođe ko hoće da nađe tu referencu pa da vidi šta sam ja koristio za ovu monografiju. Ali to je nama veoma bitno. Italijani što su radili, ja nisam vidio... Da li je moguće da kod Italijana ima toliko bolelih, a Francuza i Nemaca nema koji se nalaze u sličnim... Kod Nemaca nešto ima, Amerikanci mistifikuju, pa sve to onda dovedu sa narkomanijom, sa ne znam čime. Ja sam čitao i neke izveštaje nekih njihovih vojnika koji su radili kao treneri pas i onda su morali da ih izvedu iz Bond stila. I tamo gde su išli, a oni inače u Bond stilu ne konzumiraju ništa osim vazduha. Oni donose hranu, nije to konzervisano, donose vodu, donose sva ta pića, sigurno imaju i alkohol. Ne jedu ništa sa Kosova. Ništa sa Kosova. I ne piju. Inače, i ne piju ništa sa Kosova, samo vazduh, to je jedino što moraju. A onda ovi što obučavaju pse, oni izađu napolje i dođu u dodir, je li tako? I oni dođu, pa da, pa zato što oni uđu u sredine koje su kontaminirane. I među njima ima obolelih. I među njima ima obolelih. Među njima, to je upravo dokaz, upravo je dokaz da je ta sredina kontaminirana i dan danas. A mi tamo nemamo pristup. Pa 2015. godine... Zašto NATO nije radio dekontaminaciju? Mislim, niste vi prava osoba, ali čudno mi je da nisam. Ne, jesam, kako da nisam. Pa ovo što smo mi radili dole na jugoistoku Srbije. Jer oni su priznali nama upravo 4 lokacije u Pčinskom okrugu, Reljan, Borovac, Bratoselce, Pljačkovice ili Brdo, Pržar iznad Vranja i Lušticu
u Crnoj Gori. Luštica, to znamo, 400 projektila. Mi smo, gde sam ja bio, 103 cela našli i doneli u Vinču tih 103 cela i fragmenta za 38 kila. Kasnije u dva akta Crnogorci su tu završili i ukupno su izvukli 387 projektila, 13 je ostalo, ali negde u moru. Zašto? Nije bilo opreme, ronilačke, to su ljudi žabe, nego ajde, to je ostalo dole, tako da... To i dan danas tamo. To i dan danas. Ali to su samo projektili, jer to je kamenita obala i zašto su tu to primenili? Tamo nije postojao ni jedan vojni cilj. Ja poznajem tamo svaki milimetar. U Radovićima je bila naša raketna baza. Milenko Savić, kapetan korvete, to je rang potpukovnika, komandova upravo tom bazom, našom jedinicom, i on je bukvalno, više čovjek nije živ, spaljen je od akutnog radijacionog sindroma, ali to je napravljeno od ekspozicije radarima. Bio je kod mene u institutu, posle rata, za vreme rata je došao ovde u institutu u Beograd, i kad sam mu rekao, čovjeka iz generale, daj da vidimo, ti ovde imaš teške stvari, njega su inače poslali kolege iz VMA, ili kod Kovačevića u institut Karajović. Tako da znam, tamo svaki milimetar, to je sada rastureno, i tamo se gradi ovo Luštica B i Luštica Beach, to što je sada ta Luštica veliki investicioni kompleks, što je započeo još Đukanović. Tako da, ovo tamo što su radili, zašto su to upotrebili, to je nas zanimalo. Jer urana ima ga u svim recipijentima ekosistema. Ali negde više, negde manje. A struktura tla, to kamena koji se nalazi tamo, je prebogata upravo uranom. I oni su gađali, nisu oni, ne može to da se radi u mirno, nego se ode u neku streljanu, da li zatvorenog ili ne znam koga tipa, nego mora da se koriste u suštini ratna dejstva. To je bio eksperiment na kome smo ih mi uhvatili. Onda su ugađali upravo te stene, jer bez obzira da li je barijera tenkovska kupola ili neki magacin, neki betonski veliki zid, sve jedno. Ali su hteli da razbiju to i da poremete prirodnu ravnotežu. I na čemu oni sada zasnivaju i beže od dekontaminacije? Da će vremenom to da bude inkorporisano u prirodnu radioaktivnost i onda će ovo da se izgubi i onda će sutra da pokažu, eto, da je to od Boga, da to nema veze sa njima, a na taj način će da one izbegnu sve ono konsekutivno što mora da ih čeka, a to je ratna šteta i plaćanje. U suštini prvi korak je dekontaminacija. Ali znate kako treba da se sprovede? Ne kao što smo mi radili. Najveći problem je otpad. Jer treba skinuti površinski sloj tla. Jer mi smo pravili eksperimente. Ovi kolega u Vinčicu su non stop to radili. Šta ste vi radili sa tom zemljom i municijom kad je skinuti? Pa upravo, pa zemlja je morala da ostane samo ono što je sa najvećom kontaminacijom, detektorima, sve to dovedeno je u Vinču. I to stoji sad u Vinči. Nema skladište, to stoji u Vinči. Znači premešteno je samo onih lokacija na kojima ste vide kontaminirali i premešteno je samo u Vinču. Da. A zatvoreno u neke specijalne kutije. A kako bi pravilno to trebalo da se uradi? Treba da se skine jedan sloj zemlje. I to do dubine do jednog metra. Zavisi od strukture tla. Sve to, znači skida se biljke. Posle toga treba rekultivisati. Ako od nas... A se koristi za olje? A za to je potrebno je 2 milijarde dolara po kvadratnom kilometru. A naš proračun je da je kontaminirano negde oko 13 kvadratnih kilometara. To znači 26 milijardi dolara je potrebno samo da se na pravi način završi dekontaminacija. Ali najveći problem je gde će da se metne taj otpad? Kome ćemo ga? Gde ćemo ga? Nećemo da skidamo dole ispod prokletije i da ga donesemo u Beograd ili u Vinče. A to smo već uradili. Tako da, pa jesmo, ali te količine, pa eno kada je taj Dragiša Lukić upao u jedan od tih bazena Vinčinih, dobro, tad je ajde Americijom 241, nije tu bio uran
Uran 238, tako da, ali to upravo govori o tome. Šta mu se desilo? Pa kako, pa odmah je on, ne da je ozračen, prezračen, nego razvijen i akutni radijacioni sindrom. Prvo su ga poslali, ne znam gde, u Atinu, zašto tamo, nemam pojma. Pa onda u Budimpeštu tamo postoje neki centri, a onda su mu rekli, dobro vre, odakle ti dolaziš iz Beograda? Pa si ti čuo za to Kovačevića? Pa ko, nisam, ali ovi me šalju tamo. Zašto su to radili, ne znam, i onda smo ga mi uradili, obradili, tako recimo čovek koji je stao sat kad je ušao. Tako da, ja i ne znam da li je to, ne znam koliko godina ima. Znači, on je zračio, iz njega je zračilo. Kako da ne, zato što je čovek upao, on je izašao, nije se udavio, pošto najveći problem u suštini svih tih nuklearnih reaktora jeste temperatura i hlađenje. Kako je prošao Černobil? Pa kako je 11. marta 2011. Fukušima? Evo ovih dana se tambura upravo zato što je mart mesec, upravo o tome, ali to je na Tihom okeanu. 6 nuklearnih reaktora, 4 uran, 2, 3, 5 i 2 su na plutonijum. Na plutonijum, nije bitan da li je 210, jedan od tih oblika, ali to je ono što je bitno kao pogonsko gorivo. 350 milijardi dolara su do sada oni uložili da se sanira to. Ja sam gledao, pošto me zanimalo, neke robote. Oni su napravili u vidu zmija da spuštaju dole, da se dođe do jezgra, gde to može da se pravi sarkofag, da se to zabetonira, da to bude, ali bezbedno. Međutim, kako je moguće to da traje kada je uran večit? Jer njegov život je 45 milijardi godina. A ono što mi je bilo interesantno, video sam te anomalije odmah na insektima. Odmah se pokazalo, uzeli su 144 leptira, sledeća generacija, jer insekti se brzo za nekoliko meseci reprodukuju, i videli su anomalije na očima i videli su anomalije na krilima. Pa to smo isto i mi, radeći prethodno teške metale, živu akademik Vidaković, ja vidjeli upravo posledice, pa imamo mi malu Nikolinu, koja je inače rođena bez očiju kod nas, sa njenim ocem, njen otac je bio. Pa ona je rođena, pošto su njeni roditelji poreklom sa Kosova, ali devojčica, ono je sada već devojka, koja je to godina bila, posle, ajde, 2000 i neke godine je to bilo, ali rođena je neslepa, imamo mi od Ray Charlesa ove naše pevače, jedno je to, nego bitno je da su anomalije na očim jabučicama. I kada sam vidio šta je pokazala... I one su povezane, znači ona ima negde u kostima ugrađen... Ne, ona ne može da ima u kostima, ne može da ima u kostima, nego je u genima. U genima je kod nje. Jer to je dobila ona preko majke, to je taj germinativni epitel, jer za 20... A majka je dobila... Jer za 24 sata, bez obzira na oblik, uran koji uđe u ljudski organizam, on mora da uđe u krv. Preko krvi ta distribucija ide u sve organe. Postoje depo organi i kritični organi. Organi dejstva, kritični dej, da li hematopoeza, leukemija ili koji se tumori razvijaju, ali ono što su depo, skelet, tu su i bubrezi, tu su i neke retikolendotelijalne ćelije, ali u skeletu se vezuje, pošto uran, sve te komponente spadaju u bone sickerske, takozvane, i onda potiskuju molekul kalcijuma u kostima, i vežu se za to mesto i kad se fiksiraju jednom, više nema terapije, niti helatna takozvana terapija koju mi primenjujemo, detoksikaciju, ali 2% količine svega. I to je ta količina koja ostaje, koja je merljiva. Ali ona je fiksirana upravo u skeletu. I ukoliko je primjela radi u pljosnetim kostima, onda stalno zrači tamo gde je kostna srž, kao što je sternum grudna kost ili karlične kosti, tako da na taj način one posledice se upravo, one se vide se raznim kasnije biohemijskim, kliničkim metodama gde se dokazuje, ali ono što je najvažnije, to je moguće sada biopsijama i citohemijskim ispitivanjima. Ja sam morao profesorki Dani Grujičić i da kažem u jednoj emisiji, Dano, odlično, meni je sada mnogo lakše kada ste Čikarić i ti kao kliničari ušli u igru.
ali ti si mogla da uradiš mnogo više od mene, jer ja sam dokazao uran u organizmu analizirajući mokraću. Nikome nisam radio biopsiju. I posljedice koje su dobro poznate, i to je dokazano na genetičkom materijalu i na tim radiosenzitivnim ćelijama. A ti kao neurohirurg, kada izvadiš jedan tumor, tu masu, uvek mora da pošalješ na histopatološku obradu. I samo da si se setila da uradiš citohemijska ispitivanja, šta ti je to? Pa upravo je poenta u tome. Tu si trebala da tražiš specijalnim metodama uran i jednu česticu da si dokazala. U toj tumorskoj masi dokaz ti je apsolutan i neprikosnoven da je to napravljeno. Pa nije urađeno. Pa evo, sada ne rade... Nažalost, imaće prilike. Nažalost, pa evo, ja kada sam kreirao brojne programe za ispitivanje, ne samo ovo da se dokaže, da se dokaže kontaminacija i genotoksičnost, nego da se pokažu, da se dokažu i upravo i ta onkološka dejstva. Pa sam i napravio program onkološke preventive stanovništva celog sa 4 rizične grupe. Ali sam napravio, to mora da budu trudnice, deca, mora da budu pripadnici snaga bezbednosti i stara lica. Jer involucijom timusa imunološki aparat prestaje, gasi se i onda su ti ljudi na brisanom prostoru. Ali ako smo mi čuli juče, ono što smo rekli na početku, da je jedna godina na drugu 17.000 više mrtvih, E, to nismo rekli na početku, zapravo to smo propustili da kažemo. Znači, porast broja obolelih... Porast broja umrlih. I obolelih. I obolelih, da, ali razlika između umrlih i živorođenih je veća za 17.000. Mislio sam na drugu statistiku. Govorimo o mortalitetnoj... Da, ja nisam mislio na sve ukupno. Ja sam mislio na statistiku broja obolelih od tumora, od raka, koja je negde, prema pisanju medija, došla sa 20.000 na 50.000 godišnje ljudi koji oboljevaju. Pa nije tako. Ajde ovako, da se držimo one regularne statistike. Juče sam čuo, to je, ne znam, 120.000 umrlih. U Srbiji godišnje nikada nije prešlo 100.000. Kada se pozove ovaj Republički zavod za statistiku, jer batut ja i ne znam čemu više služi. Jer Sabirni centar svih podataka mora da bude nacionalna institucija, kao što je taj Republički zavod za javno zdravlje. Nažalost, oni nemaju te podatke. Kada su kod mene dolazili eksperti Svetske zdravstvene organizacije, oni su bili zaprepašćeni. Kad sam im rekao, idite u Batut, bili smo i ništa nismo. Ništa ne znaju. Pa zali je moguće, neće da nam kažu. Nije tačno, nego nemaju to. Pa ne znaju, ma nije tačno, nego nemaju, zato što mi nemamo savršen taj sistem koji treba. Zvali su taj zavod za statistiku, međutim njih nisu hteli ni da prime. Rekli su šta je motiv i rekao nemojte da se ljutite, ne na njih. Zašto na njih? Pa dok sam ja bio asistent i mlad lekar, to je kada je bilo već negde od 87. 8. 90. godine na ovamo, moj institut je imao 25 nacionalnih projekata od interesa za Republiku. Ja sam vodio 4. Između ostalih tu su bile i maligne bolesti, ali podaci koje smo mi dobijali od Republičkog zavoda za statistiku i Batuta i taj izveštaj je imao više od 300 stranica. A sada kada mi treba nešto, pa pozovem od Batuta nikad ništa, a kada pozovem i tražim uzmem godišnjici taj izveštaj, taj godišnjak takozvani, tamo nema ni pola stranice. Zašto je to tako? Apsolutno ne da mi nije jasno, nego tako nešto je nedopustivo. Jer prvi korak jeste baza podataka, a posle toga detekcija problema, pravljenje adekvatnih programa, mera, mapa, sve ono što treba da se uradi i ovo može da se uradi. Oči sveta su bile do sada uprte u Srbiju, jer ne može niko da očekuje od Iraka. Ja pamtim jednog kolegu, dok sam ja bio mlad na prvoj specijalizaciji, on je bio iz Iraka i profesor Kakalić mi je dala njega, eto, da mu ja budem, ajde, vođa puta, mada smo bili isto klinci, i on je bio, stariji malo dan je bio, završio medicinu u Moskvi,
Ne, završio je u Bagdadu, a onda je u Moskvi završio specijalizaciju, kod nas je došao na subspecijalizaciju na toksikologiju. I kada su ovi 91. okrivili Sadama Huseina za bombardovanje, šta su uzeli kao razlog? Hemijska sredstva. Sredstva za masovna uništenja, ali hemijska, ne biološka sredstva. A da, hemijska i biološka sredstva su sredstva, pa nisu, zato što oni to nisu ni imali. I on je došao upravo na subspecijalizaciju toksikologije, tako da mi je to bilo značajno i očekivao sam da će i on da se pojavi. On je u to vreme bio jedini, to su bile 80. godine, negde 82. 3. 4. kada je bio taj čovjek, ali verovatno čovjek nije ni živ, jer ja već sam ušao u 8. deceniju 71. godine. Tako da ovo što sada što mi radimo i ono što je bilo veoma bitno, jer mi nemamo kud. Ne znam zašto sada niko u svetu, zašto je udaren embargo na obdukcije kod ovih koji su preminuli od korone. Pa ja sam bio i u bolnici 2 nedelje, pa sam bi na kraju krajeva radio ta zaštitna oprema, ne ove maske što nosimo ovako po džepovima, nego moguće da se adekvatna zaštita primeni, da se uradi i da se vidi da li je to poremećaj koagulacije, da li je to destrukcija plućnog parenhima ili je pak nešto drugo, ali taj tabu postoji. Ja sam upravo zasnimao sve, pošto moj institut ima ozbiljan vivarijum, eksperimentalni deo i šta više jedan deo koji je posvećen upravo projektovanje tako za eksperimente sa plutonijom. Ja čim sam postao načelnik toga, ja sam morao da tražim od Vidakovića, ovo moramo da ukinemo. Zašto Vojvoda tako me zovu? Pa ti znaš dobro da je plutonijom milion puta toksičniji od svega što je poznat. I kako ćeš ti da braniš? Evo, daj da vidimo Gorana Spahića, on nam je i patolog i veterinar da te životinje, to što smo radili, ja sam radio živo, on je radio obojene metale, ja teške, ono obojene pesticide. Poslednji eksperiment je bio 95. I onda sam mu rekao, sada je trenutak da mi sprovedemo jedan ozbiljan eksperiment, kasnije ćemo sve te kaveze, celu onu infrastrukturu koja je potrebna da bacimo, da rekonstruišemo i da uvedemo normalne, nove metaboličke kaveze gde će da pravimo eksperimente, ali moramo da napravimo na životinjama eksperiment ne sa uranom 238, jer uzeti jedan element, to su obskurna ispitivanja, nego da sameljemo metak, ko će da ti uradi. Lično sam razgovarao sa prijateljima iz ovoga Vojno-tehničkog instituta, tad su bili u Kataniću, ovo da je Nikola Selaković napravio ovaj sud, tako da drugi deo je bio gore u Kumodražu. Kaže, mi će da ti sameljamo metak, jer je vrlo bitno da bome ovo što su nama davali, eto jedan od tih, jer u onoj košuljici, unutra, to je stotine, verovatno hiljade raznih komponenta. A onda ti sa time pravi eksperimenti i onda će da vidiš šta specifična dejstva, šta se nalazi, sve se to radi onda citohemijski, imali smo i tu opremu histopatologijom, nažalost nikako nismo mogli. Prvo, država je, nikada niko nije osporio ovo što ja govorim, ali nažalost nisu ni podržali. Jer bitno je bilo da se podrži materijalno, organizaciono, što se kadra tiče, svi smo mi imali, pa evo sada šta su uradili. Ja ne znam šta radi kolega Laketić kada su u Skupštini Srbije formirali to telo, interresorsko koordinacijono telo da prati posljedice, pa njemu sam lično dao toliko literature, toliko programa, sve ovo što mi pričamo, svemo je to, bio sam u Skupštini na tom sastanku i od toga ne vidim apsolutno ništa. I sada smo se mi okupili. Ovo je kada izraste ruka na mesto noge, je li tako? Jeste, eto, to su te anomalije, upravo to je Zygmunt Holzgunter meni dao iz Iraka. To su ta deca. To nikada takve anomalije se nisu videli. U istoriji čovečanstva. Nikada. Tako da mora da se objasni. Ni u Hirošimi, ni u Nagasakiju, ni u Černobilu. Ne, ni u Hirošimi. Pa evo vidite, ono što narod mora da zna, da sve ostavlja posljedice, ali bitno je, jer ja u ovoj knjizi sam
napravio 14 poglavlja i 6 aneksa. Svako ima svoje mesto, uključujući poseban odeljak koji je posvećen genetici. Ali upravo te anomalije, kako se izazivaju i ta kinetika upravo tok urana kroz organizam. Jer ne može to da bude drugče nego uran, ta čestica mora da dođe do očnog tkiva. Ne može da napravi nikakav poremećaj, tako da, i zato je bitan nama bio ovaj eksperiment o čemu govorim. Prva stvar je toksikokinetika, onda toksikodinamika. Toksikokinetika je tok kuda se kreće, a toksikodinamika jeste efekat na pojedinim organima i tkivima. Pa će da vidimo šta se dešava na bubregu, tamo će da nađemo i česticu i tu promjenu i poremećaj u tom genetičkom materijalu, ali ne može iz bubrega ako je pogođena ćelija germinativnog epitela. Onda sigurno će to da se prenese na potomstvo. 75. godine, 1975. Watson i Crick su dobili Nobelovu nagradu za otkriće helikoidne strukture molekula DNK. I sve je tu zapisano, to je makromolekul, komplikovan i sve te promjene mora da budu tu. Ali ukoliko su na nekom tkivu, onda su to takozvane somatske ćelije, a to upravo dokazuje genotoksičnost upravo tog urana koji se nalazi u organizmu, ali moramo da ga dokažemo. Jer ovi sada ne znam šta će da radi sa tom štetom, jer da sam im ja kontraveštak, sve bi im govorio. Jer to postoji, da, anomalija, ali da vidim dokaz čim je izazvano. Jer ti u krivičnom pravu, ako zakolješ nekoga, pa šta mora da se dokaže? Pored dela mora da se nađe sredstvo. Sredstvo, to su tu domove, mora da se pronađe ono čime je to izvršeno. Tako. Ono što vi sada pričate i što možda ne razumeju svi je da mi nedovoljno vodimo, mi ne istražujemo čega su svi ti ljudi koji su oboleli i umrli od malignih bolesti, da mi ne tražimo dokaze da li to ima veze sa uranom. Upravo to je etiologija, ta etiopatogeneza. Etiologija u našoj državi se niko time ne bavi. Uzročno, nema, pa moj institut od kako sam ja penzionisan, bukvalno pretvorili ni u šta. Taj centar apsolutno više ne postoji. Ovi matori koji su bili sa mnom, oni su već završili karijere od talentovanih klinaca, pokupili su i Himetulja agenciju za zaštitu od ionizujućih zračenja, ta agencija šta to radi, to je... A to na delu je kao da nekome nije u interesu da se to istraži. Pa ajde, to što nije u interesu, nego moj utisak je da je interes nekoga da se to zapreta, da se to ne radi. Eto, to je pravi termin. Eto, kao što kaže Matija Bečković, ostatak zaklanog naroda, a ja govorim isto to, samo što malo drugčije, ono što smo počeli emisiju danas, da treba samo ono što je ostatak preživelih Srba u suštini, eto, pa to treba sada dotući na ovaj način, jer nije bilo potrebno apsolutno da se koriste ta sredstva. Čemu? Kad su mogli oni da nas, ako je taj odnos snaga bio 800 na jednog, pa mogli su da nam sruše svaki most, čime god, pa odakle je poletela ova raketa što je ubila kinesku ambasadu. Iz B2 iznad Pariza. Kako ćemo mi da se suprotstavimo? Čime smo mogli? Jutros gledam prijatelja Đorđa Aničića, on je potpukovnik koji je komandovao u Buđanovcima kada smo srušili taj famozni strelt nevidljivi. Tako da, mi znamo, jer to što je radila naša vojska, to je fantastičan otpor bio. Fantastično, ali prošlo je vreme lukova, strela, Murata, Miloša, nego sada se ratuje na sasvim drugi način. I zato su oni rekli, tu smo vodili dioksinski rat, dole smo 44. paralele uranijumski, gore smo vodili dioksinski, a iznad elektromagnetni rat. Znači, od Subotice do Novog Sada, zato što su svi avaksi bili uglavnom iznad Mađarske gore, gde su bili okolo, jer oni su nas pratili, a oni su očekivali da mi imamo integrisani komandni centar ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Jugoslavije.
ali tu su se prešli, mi to nismo imali. Ali zato su oni morali, to su ta elektromagnetna zračenja i to je ostavilo, siguran sam, strahovito velike posljedice. A gde su nam ubili, pa jedan od njih, od tih izveštaja, rekli su nema uranijuma, jednom reču ga nisu pomenuli, to je taj drugi kosovski konflikt, posljedice po životnu sredinu i ljudska naselja, ali su ostavili 4 crne tačke. Novi Sad, Pančevo, Kragujevac i Bor. Novi Sad i Pančevo, tamo je bila naša hemijska industrija, petrohemijska, rafinerije. Kragujevac i Bor, tu su gađali u zastavi. Oni nisu gađali niti fabriku automobila, niti tamo dalje fabriku oružja, nego su upravo gađali te trafostanice. Ali jedna stanica može da ima i 30 tona piralenskih ulja. A piralenska ulja su u toksičnom smislu i uopšte u tim efektima, ono što su takozvani mutageni, kancerogeni, teratogeni, još je opasnije od metala. To su isto radili i u Boru. Šta mi treba da uradimo sada? Koji bi bili koraci da se preduzmu? Da se pa, to sve... Evo šta je neophodno. Da se vaša znanja... Ovo što mi kažemo, lako je, Srbija ima kompetentne institucije, ima ljude, ima opremu. Evo sada je moguće kad Aca Vučić nabavlja od respiratora, mada je mnogo bolje da nekima nabavlja vibratore nego respiratore, ali nećemo da se šalimo. Tako da je danas moguće napraviti. Ja sam upravo i vezano za ovu ulogu koju sam sada kao predsjednik upravnog odbora napravio program nacionalne institucije i nacionalnog centra za kontrolu radioaktivnosti. Nije to što će, mora da postoji suport organa vlasti. Apsolutno, bez toga ne može da se uradi ništa. Ali Skupština nije u kom slučaju nije adresa. Moguće je samo pri vladi u nekom resornom ministarstvu. A ne interresorsko, pa i ne znam šta im to znači apsolutno, ali mora da postoji jedna ustanova, jedna institucija. To je kao prvi centar, jer prvi centar je upravo 57. godine, to je upravo taj centar za radiološku zaštitu koja je napravljena u mom institutu. 58. godine je taj akcident u Vinči bio, kada je 6 mladih naučnika ozračeno zbog tog akcidenta. Lečeni su u Parizu profesor Georges Mandet, da je prvi put u istoriji čovečanstva primenio na njima upravo tu transfuziju kosne srži. Tako da to je upravo ti dobrovoljni davoci, moj kolega Milašinović je napravio i roman beletristički upravo o tome. Tako da to je bilo 59. godine. Kasnije, ali mi smo ta prva škola. Vinča je stasala, imala je 5000 ljudi, ne znam koliko, jedinica u suštini, sve to jedan institut bio, VMA, imaju i Novi Sad i Kragujevac, imaju i lokalni centri, tako da je moguće da se to iskoristi kao infrastruktura, ali mora da bude jedan nacionalni centar za kontrolu zračenja, kao što smo mi ostavili u VMA nacionalni centar za kontrolu trovanja. Tako bez, a posle toga sa ovim projektima mora da bude angažovano, kao što je sada celokupno zdravstvo je angažovano. Onda mora da se napravi mreža genetičkih savjetovališta po Srbiji, gdje će da se upravo kontrolišu i naravno multidisciplinarno, gdje će da budu molekulonobiolozi, genetičari, pedijatri, ginekolozi, to sve, tako da sve je to tamo zapisano. Tako da na taj način mi možemo da, ali to bi koristilo onda ne samo za ove svrhe, nego apsolutno u dijagnostici. Na taj način se diže kvalitet nivoa zdravstvene zaštite, a ne ovako samo da eto, trčimo ono mehaničko. Trebalo bi da se napravi neka organizacija borbe protiv sve većeg broja malignih oboljenja. Kao što sad radimo. Pa dobro, upravo to jeste, to je, recimo, profesor uzrok. Čikarić je u Srpskom lekarskom društvu predsjednik sekcije za borbu protiv karcinoma, protiv raka. Ali to su samo ovako debatna udruženja. Ja govorim o onome što je neophodno u praktičnom smislu. Da se sa budžetom i sredstvima stane za to. Pa dobro, to postoji. Samo eto, recimo šta su uradili od mog instituta, od te parcele koja je imala 98,7 ari, to je ovdje Deligradska, 29.
pored nas je to tu. Tako da su uzeli i ostao je samo jedno parče, od toga više ne može da se uradi ništa, a ovamo su u drugom delu napravili, srušili su dve zgrade i napravili centar za radioterapiju, gde su ti akceleratori, ne znam šta su sve stavili, umesto, s obzirom da su urbanistički uslovi bili takvi da je na toj parceli projektovano bilo da se izgradi 18.000 kvadrata na 6 nivoa. I onda sam ja gledao to da se poštuju svi ti državni postulati i da se onda to napravi, pošto je mom institutu potrebno negde oko 5.500 sa ovim centrom kvadrata, da se uzme još jedan od instituta, a da se onkološki institut poveže podzemnom paralelom dva nivoa da se ukopa, kao što je VMA, kao što na kraju krajeva može da bi se uvelo sve to i radiodijagnostika i radioterapija, a ono i drugi deo onoj zgradi da se rekonstruiše da bi bio hospitalni deo u onom humanom smislu. Nažalost, to su samo uzeli, metoli su tamo, nešto se vidi gore, tako da ne znam eto zašto je to učinjeno i ko odlučuje to, ali nije svako tu rezervira, eto. Nisu svi pametni, tako da kako koliko bi trebalo, eto, ali nažalost nađu se na nekim pozicijama, tako da je ta prilika, to nije propušteno, moguće je to da se nadgradi, ali vrlo je bitna ta lokacija. Jer s obzirom da je moj institut da se graniči sa onkološkim institutom, zajednička ograda, ja dok sam bio načelnik upravo toga centra, da vam, ali upravo oblast i oblast delovanja. Oni su se zvali radio-onkološki institut, a mi smo imali i dan danas imamo tu radiološku zaštitu. To što je atrofirala, to je drugo pitanje. Ali to je ono što je potrebno naciji i apsolutno ne postoji više nigde. NATO pakt je razorio na kraju krajeva VMA. Ja u šali, kad sam sa prijateljima, kažem... Srbi sa severa Kosova, kada obole od raka, oni imaju stravične probleme da uopšte dođu do onkološkog instituta ili ih nema u sistemu. Imaju mnogo barijera od granice do tih uputa, mada kada god dođu... Ali ne mogu elektronski uput da dobiju uopšte. Ne mogu da dođu na listu čekanja. Sada, međutim, bilo je to i ranije. Pa šta smo mi ranije dok smo kontrolisali izvore zračenja, ljude koji rade u toj zračenji. Ja sam vodio ekipe svoje prijatelje raznorazne komponovane prema potrebi tamo da smo to radili na licu mesta i kada se napravi neka selektivna dijagnostika, onda smo mi obezbeđivali sve ovde, pa su na neki način te barijere prevazilažene. A sada je sa ovom digitalizacijom katastrofa, mogu da zamislim, bez obzira na benevolentnost i režima, ali postoje fizičke prepreke i to jeste veoma teško. Jer oni koji imaju neku moć nađu se, treba zamisliti sirotinju raju koja živi po selima i nepismenu i nemoćnu u materijalnom smislu. Tako da to jesu strahoviti problemi. I naravno, to na Kosovu treba razvijati do maksimuma. Moguće taj fakultet što se drži dole, to treba da se drži, ali bit će sve teže da putuju naši stručnjaci, jer tu nastavu u suštini držali smo uglavnom mi iz Beograda. Bilo je tih ljudi, ali polako taj embrion koji je ostao posle 99. posle 10. juna, to što je ostalo, to se zadržalo i to je apsolutno velika stvar. I bez toga, ja ne znam dole šta je faktor kohezije osim tog medicinskog centra u Kosovskoj Mitrovici da zadrži narod. Jer ta ekonomija, kad je ubijana Trepča, topionica u Zvečanu... Važna je tema, ali nije tema ove emisije. Ja bih vas još pitao nešto. Znači, postoji jedno verovanje u narodu koje možda tačno, možda nije, da nam vi razjasnite kao toksikolog i stručnjak za tu oblast, da konzumiranjem zeolita se može preventivno delovati na posledice zračenja od osiromašenog uranijuma. Znam ja za to. A znam i za zeolit i znam za taj materijal koji je, šta više, od mene su tražili da postavim i neki eksperiment,
ali to su laici koji su hteli, eto, ne znati želji, neki su hteli to da iskomercijalizuju, da bi se napravio eksperiment i da se onda sertifikuje to na pravi način i da se, pa, a da se prethodno ispitaju svojstva i onda ti efekti, pogotovo ono što je korisno. Moj utisak je prema onome što sam saznao da tu ima nešto. Da tu ima nešto i kada smo pominjali više puta danas Černobil, šta su radili Rusi? Oni su prvo pustili tu sibirsku borovnicu Aroniju, jer bioindikatori su životinje i biljke. A ona nema sposobnost da apsorbuje kao borovnica, primjera radi, uran i teške metale, nego naprotiv to odbija od sebe. I onda je trebalo zadržati takvu biljku upravo na tom arealu, jer koliko hiljada kilometara kvadratnih je ostalo pusto i raseljeno. Ali ono što javnost ne zna, da Rusi imaju taj mineral, to je uglavnom na Uralu, i da je to mleveno i da je to posipano. Upravo i tamo gde je posuto, ti efekti su očigledni. To je kod zeolit. Nas, govorimo o zeolitu. A kod nas, ja imam neke podatke iz Srema, sa nekih farmi, sa nekih njiva, mada u početku sam bio skeptičan, da li je to kamufliranje GMO proizvoda, tako da li to ima vezi sa time, ali kada sam video tamo gde je nešto, a gde su neke svinje, to je potpuno drugi svet. Tako da postoji mogućnost da to ima vrlo korisne svojstva, ali ono što je za mene bitno, to je ta toksikokinetika i dinamika. Kada uđe organizam, kako to detoksikuje i kako moguće je tom jonskom izmenom da apsorbuje, da veže pojedine toksične materije i da onda putem eliminacije izbaci iz organizma. Tako da ima tu nešto. E, samo ono što je najgore, to mora da se kontrolisano deli, mora da se dozira, jer danas je moguće tom analitičkom hemijom, na kraju greva, farmaceutskom industrijom, može da se pripreme u bilo kojoj formi. Od tečnog stanja, forma tableta, praška, prahova, injekcija, tako da moguće to. Tako da tu ne da sam otvoren, nego mislim da je to pozitivno, ali samo treba znati, jer analitička hemija može da ispita svaki materijal, govori materijal, a ne materija. Da se vidi šta ima, šta nema i šta je korisno, a šta je štetno. A ne ovako što ljudi kopaju to po razno raznim brdima i onda to melju priručno i ne znam kako, pa apotek, eto, e, protiv toga sam. Eto, jer ta egzotika u tom distributivnom smislu je nedopustiva i zato je neophodno to staviti pod kontrolu, a sve drugo eliminisati inspekcijama, mada znam dobro da je narod veoma skeptičan i težak, jer kad govorimo o ovim stvarima, šta se o svim novim stvarima, evo sad uzmemo i koronu, šta se dešava? Prvo dva fenomena, strah od nepoznatog i nepoverenje u zvanične institucije. Ne, u zvanične institucije. Jeste, priznajemo. Ako imamo nešto što se čuje, eto, ta mističnost... Više verujemo glasinama. Jeste, više glasinama, eto, tim iluzijama, pozato mi gledamo Big Laleta kako tamo radi nekim aramicama ili ne znam čime, tako da to je u ljudskoj prirodi, ali zato treba, ne treba praviti takvu realitizaciju, nego bez obzira koliko je ovo teško što mi pričamo, ali to je neophodno. I drugo, ti školski sistemi, ta edukacija, prosveta, svuda to može da se plasira, ali ono što je najvažnije su ta ispitivanja i onda dovesti do bezbedne utilizacije od te mirnodopske, znači u civilne svrhe, ne u neke vojne svrhe. Jer ja znam da je zeolit, pa to koriste svi, koriste Amerikanci. Ja sam naveo Ruse u ovom pozitivnom smislu, ali zato što znam to. Znači, znate da zeolit koriste i Amerikanci? Apsolutno. Pa oni mnoge stvari, oni publikuju samo ono što njima odgovara. Tako da taj efekat, ali evo, ono što ni koliko puta vuče, nas dvojica razgovaramo.
Oni su, ajde, taj 6. avgust 45. godine, mali dečak zbrisao je Hirošimu. Prve, to je 45. godine. 51. godine Svetska zdravstvena organizacija pravi jednu veliku studiju i proučava efekte upravo kod preživelih i na životnoj sredini. I dokazuje da incidenca leukemija, stopa učestalosti, bila veća 11 puta kod preživelih u tom arealu odnosu na druge areale Japana. A latentno vreme je bilo svega 3 godine. A Černobil je pokazao svega 6 meseci posle akcidenta, posle havarije, da su se razvile leukemije, nažalost i to kod dece. Šta su uradili Amerikanci pre 6. augusta 45. Oni su istu bombu, iste jačine, ne istu bombu, pardon, nego bombu iste snage isprobali u svojoj bazi Los Alamos u New Mexico. Južni Meksiko, to je ono dole, to je pustinski deo Kalifornije, u suštini je taj, jer onaj deo koji ne ide tamo uz Pacifik, nego to je velika država njihova, ali to je pustinski deo. 14. jula, koliko to ima? 20 i koliko dana ima do 6. augusta. Isprobali su i ti areali sablasno deluju dan danas. Ali oni su pokušavali upravo tu remedijaciju zaprašivanjem, dobro, lako je njima kakvu avijaciju imaju, ne samo ratnu, vojnu, nego i privrednu. Između ostalog su to zasipali i zeolitom. Jer svi su se čudili šta ovo rade, upravo da se napravi ta, jer nema neutralizacije te remedijacije, nego u suštini postoji nešto što u toj molekularnoj razmeni upravo ti metali, svi elementi prate jedne druge. Zašto se kod nas preporučuje cink, selen, sve to ima apsolutno korisna dejstva kada se nađe, ali treba da se upotrebi na pravi način u organizmu. Tako da to što naši ljudi misle, ja znam da, ali eto, nije to vulgarizacija, oni više hoće da bace to u obore, da mešaju sa hranom. A sada je to mnogo lakše, pa ni jedna ovca, dobro, ovce moraju da pasu, ali stoka, perad, živina, svinje, prasici, to ni u selima, vi više to nemate. Telad, sve to dobija hranu i njima je veoma lako te koncentrate koje su prepune antibiotika, tetraciklina, anabolika. Jedno kada pogledamo one slike kako sablasno deluju sa onim mišićima, sve kao što su po ovim teretanama ovi naši, nije samo Petar Čelik, ne znam da li si ti čuo za njegovo moje vreme, on je bio glavni. Slavan, to je Slavan. Upravo, da mame, ali on to što radi, to je sasvim nešto drugo, eto. Tako da, lako je to kombinovati, ja sam upravo pristalica sada upravo tog miksa, ako se sve ovo daje, ne tvrdim da nije potrebno, da nije korisno. Sve jeste korisno, ali pitanje je doze, jer ja kao toksikolog da moram da istaknem definiciju otrova. Svaka materija je u određenoj koncentraciji leka u određenoj otrovi. Pitanje je samo doze. Da. Naučna hemija i toksikologija proučavaju preko 9 miliona različitih elemenata i jedinjenja. Opisuju se trovanja kiseonikom, trovanja vodom. Pa ja sam sada bežao od tih respiratora, malo pre sam se našalio, upravo zato što ta koncentracija kiseonika, jer zna se dobro, mora da bude zdravo tkivo. Ako je tkivo inflamirano, rasturit će ga, pocepat će ga, tako da su mnogi, nažalost, siguran sam i zato su mi dragocene egzitirali, preminuli na taj zbog toga i zato su meni dragocene te obdukcije, ta fonezika kojih još uvijek nema, jer sve može da se vidi, svako tkivo, mikroskop, laboratorija, te citohemijske metode, analizujemo možda se uradi šta god. Pa evo ti na zapadu. Kad su dolazili kod mene, kada pokažu svoje nalaze, to su ti analizeri kod nas samo služe za krvnu sliku.
a ne za identifikaciju svih elemenata. Pa meni kažu, Kovačeviću, odakle meni ova živa? Pa čekaj, daj da vidimo koliko imaš u kosi, sad ćemo i da radimo rabadžijski ovim našim prostim metodama, da se uverimo, a ovo, sve je to u tragovima, sve to postoji, ali sve nam je to iz životne sredine, a to nam nije od Boga. Gospodine Kovačeviću, najljepša hvala za gostovanje u mojoj emisiji. Molim, kad god treba, tu smo. NATO pakt 100 puta jači od nas nije uspio da nas vojnički porazi. Ubijali su civile kasetnim bombama. Gađali su nas osiromašenim uranijumom, dok je naša vojska prevarila NATO i navela ih da potroše 2,5 miliona dolara gađajući drvene makete MIG-ova 29. Pravi MIG-ovi bili su sakriveni. Detalje ove tajne operacije koju je vodio pukovnik Ivanov možete pogledati u mojoj narednoj emisiji. Ivanov će ekskluzivno otkriti strogo čuvane vojne tajne, saznaćete koja su tajna oružja korišćena da prevarimo NATO i kakvu je ulogu u tom ratu imao ruski kompjuter Nataša.